Lav i miš. Dok je lav spavao, pretrči preko njega miš. Lav se probudi, uhvati miša i htede da ga pojede. Miš zacvile i reče lavu: "Molim te, poštedi me, a ja ću ti se kad tad odužiti." Lav se nasmeja i pusti miša. I zaista, posle nekog vremena lav se nađe u nevolji. Lovci koji su ga dugo proganjali, uhvate ga u veliku mrežu. Začuje miš lava, koji je bespomoćno rikao, dođe i pregrize mrežu. Lav se ponovo nađe na slobodi, a miš mu reče: "Ti si mi se onda smejao i nisi verovao da i slabi mogu pomoći jakima."